po 4 lajne. Pa ajmo idemo. Pretvorim u pepeo, ne možeš trčat sa mnom, previše si debeo, druže. Tvoj stil vonja, nisam znao da ću betlat ilskog konja. Ti? Nemam pojma je li sada mene red, ja betlam, nije samuraj krep. Meni je sada na sebe red, najebeniji sam, znači na me je red. Čekat će te bolnica, reprezenta Sarajevo, porijeklom je iz Konjica. Ti si sine podmladak, nemaš dobre rime, ali imaš dobar podbradak. Ti, brate, 4 linije. Imam dobar podmladak, a ovo je najveći SDA podmladak. Najveći SDA batke, ne znam šta ti više ovdje radiš. Idi, druže, u pičku materinu, upravo si ponovio, brate, istu rimu. Visiš mi na Karini, ja ležat ću u zatvoru, a on će na Gradini. Dolje radiš, ne znam šta više i ne znam šta radiš. Nemaš ništa u jebenoj bradi, znaš da ću više najnasvojenom vladi. Ovo sam pomeo, ti si druže moj, mekan ko Dormeo. Previše si mekan, za betl sa mnom druže, ti nisi spreman. Dok ja repam, ono hladi, dok repam pančeve, ja 5 puta zlatim. Zna se ko je ovdje jači, jebeni aro, znaš šta će te snaći. Bacam taj freestyle, zna se ko je jači, brate, to sam ja! Pokitam tu rimu! Idemo, 1-1. Kada betla zvuči kao nacista, zašto betlam sunce iz Teletubbiesa? Šta ti ovdje radiš? Nemam pojma, betlaj nečijoj bradi. Sranje sine koje bacaš, previše je meko, sunce iz Teletubbiesa, ko si malo prije rekao. Nemoj se ponavljat, ja ću te, brate moj, kao smrt proganjat. Ajde šuti, žuti, pored tebe din izgleda kao tamne puti. A ti si dvije isto rekao. 4 lajne. Ovaj sine lik je mrtvi klošar i nije dobar sine. Izgledaš ko ormar, brate, pošaljem u bolnicu, kada umreš morat će ti skopat masovnu grobnicu. Previše publike na tvojoj strani, zato brate ubi se, ko da si jebeni sultan. Previše publike na tvojoj strani, nisi Turska. Ja sam brate hardcore i molim te, nemoj mi se čupati na to. Sjećam te ko mač, pa dosta druže nisi imao niti jedan punch. Ja me ništa ne kontam, kako uopće betlam protiv ovog momka. Fali mu 100 kila i kljova da betlam protiv jebenog moža. Ne želim ti mamu prozivat, zato sine imam i previše jebenog stila. Al bolje da je tableta protiv trudnoće pila, nego što je rodila takvog jebenog debelog debila. Ja ne ništa ne kontam, on betla usred jebene Tuzle i misli da je najbolji, al nije. Neće ovu titulu uzeti. 3, 2, 1. Hvala svima ljudi. Čestitam. Podrška za mog brata, dajte mu ljubavi malo ljudi. Dajte mu ljubavi. Bilo je super ljudi. Ovo je brat moj, da znate svi.